Ja kada sam bila klinac, bila sam klinka, je dokumentarni film rediteljke Ivane Todorović koji je obišao svet. On je bio u trci za zlatnog medveda na Berlinalu, na festivalu kratkog metra osvojio je glavnu nagradu, a u Los Angelesu dobio čak dve. Na tom putu je i dalje, a Ivanina želja je da na ovaj način pokuša da promeni svest ljudi i o emotivnim pričama o transrodnoj osobi Goci pomogne da u društvu prihvatimo različitosti i sa time živimo. Goca je oduvek znala da je drugačija. Rođena je kao Goran u maloj sredini u okolini Beograda. Imala je teško detinjstvo, ali i naučila da se bori. Naći neko mesto u ovoj zemlji je vrlo teško. I onda gledaš sa svih strana koja je mogućnost najbolja, to si što si, koja je mogućnost najbolja da se utopiš u tu sredinu. Ona ima 39 godina i transrodna je osoba. Živi sa nećakom o kojoj brine od detinjstva. Rediteljka Ivana Todorović odlučila je da Gocinu priču kroz film podeli sa svima. Pa, sa obzirom da je to rađeno vrlo spontano, radili smo film, ali nismo znali u što ulazimo. Nekad je meni bilo i smorno i umorna sam bila i ono kao... Ali Ivana uvek bila neki taj akter, ajte snimamo, ajte moramo tu scenu, ajte moramo ovo, moramo ovo. I tako, sorry, to sve spontano desilo. Iako uz bezbroj nedaća, film je uspeo. Goca je sjajna, nekako nazve smo se stvarno skapirali od početka. Pošto je ovo jako mali budžet bio, to je značilo da je meni telo moralo da izdrži i kameru, sve živo, pošto ja i snimim monter, i ovaj režije na svoje filmove. I onda sam imala nju super kao podršku nekako. I nosila je kameru kada više nisam mogla i kuvali smo zajedno, tako da... Izgurale smo. I mislim smo ga iz srca nekako i radimo. Do sada je obišao sveta, posljednje dve nagrade osvojene su u Los Angelesu. To je festival koji jako puno volim. To vodi jedna sjajna žena Vera. I ja sam tamo bila pre dve godine, kad sam imala turu sa svoja dva filma. I tamo je moj posljednji film koji sam napila pred ovog filma u Beogradu, Reprezent, super bio prihvaćen. Tako da kad sam dobila nagradu, u stvari dve nagrade kad sam dobila, ja sam imala oči kao da sam kod kuće nekako super primljena. I to mi je baš značilo nekako. Kao da je sav trud nagrađen. Transrodna osoba u Gocinom slučaju znači biti žena u muškom telu, žena sa muškim imenom u dokumentima. Uvek sam htela biti vidljiva, jesam to što jesam, jesam transseksualaca, sam osoba, ne mora niko da me kategoriše. Iako naša sredina ponekad nema razumevanja i ne zna za različitost, Ivana ima opravdanje. Mislim da je ovde zbog težine nekog života poprilično ta emocija, ako nešto ne voliš, jaka negodovanja, mnogo više nego objašnjenja, pa to ponekad malo teško padne, ali dobro, mislim. Ja i u Njurku kad se napila film, bilo ljudi kojima se taj film nije dopadao. Goca je svesna da postoje oni koji je ne razumaju, ali je konačno zadovoljna svojim životom. Deo društva nikada nećemo moći biti jer smo izolovane, transseksualci su uglavnom izolovani ljudi, ne samo mi svi koji su različiti i teško ulaze u društvo uopšte, ali eto ja sam našla tu neku, da kažem, neki prolaz. Film Ja kad sam bila klinac, bila sam klinka i dalje na turneji, a Ivana ima samo jedan cilj. Možda bi, što je meni najveći cilj, a to je da film stvarno promoviše prava transrodnih ljudi. I onda ja jedva čekam kad će doći taj period kad će tu uzimati organizacije koje se bave LGBTQ zajednicama, da se to prikazuje, bilo bi super jednog dana da uđe u škole i tako dalje. Tako da mislim da je to najbolji način da se ta tematika širi. Goca je danas aktivista za transrodna pitanja i to je ono što je čini veoma srećnom. Moto mog života je prihvati sebe i idi dalje. Kad prihvatiš sebe, niko ti ništa ne može, bukvalno rečeno.